Što ima Zoran Milanović, a nema Ljubo Jurčić? Pod A. A. Sise. B. Pimpik. C. Vozačku dozvolu. D. Topli dom. Na vama je. Da li je A, B, C ili D? Kaže Sise, Pimpek, vozačku dozvolu ili topli dom. Na vama je. Tu se radi o novcima, tu se radi o milionu, vi dobavite u eurima. Izvolite, ako ne znate, tražite pomoć, ako znate, izvolite, baš je odgovor. Vi sjedite tu, vi odgovarate, a ja sam vam pitanje postavio. Izvolite, gospodine Jelene. Sise nema. Pimpek ima. A, ne znam. Molim pomoć. Halo? Je ima koga? Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Jarane. Možete mi pomoć? Točan odgovor ti je pod B. Topli dom. De, a nemojte tako, možda, ne znam, moram pitati još nekog. Halo? Halo? Halo, Jelene? Izvolite, možete mi pomoć? Pa mogu, kako je imalo, bre? Gdje ćete? A, Sise. Nema nikakav. Jedan čovjek šest. Pa ima. Nije. Halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Jarane. Možete mi pomoć? Točan odgovor ti je pod B. To ti je točan odgovor. Dobro, idemo dalje, možda ne znam, ja sam išao u dvomici, sva četiri odgovora, ali ne mogu sad. Nekako mi tu miriše na sva četiri odgovora. Ja vam ne mogu pomoći. Halo? Mojam konačan odgovor dati. Halo, izvolite, možete mi pomoć? Dobro večer. Dobro večer. Mogu vam pomoći? Gdje ćete? Evo. Oni, sad smo gdje. Ja mislim da imate vi vozačku dozvolu, ja ne. Nemam. A zašto ne položite taj ispit, jebolo? Ma ne bi, ne treba to meni. Dobio, nije bitno mene, daj pusti mene, već pitam ovo. Gospodine Jelene, sjavite prijateljstvo, tražite novčinu. Halo, čujemo se, Jarane. Čujemo se, izvolite, možete pomoć. Točan odgovor ti je pod B, Pimpek. Pimpek. Pa svaki čovjek ima Pimpeka. Nije točno. Halo. Ustvari, da. Dobro večer. Dobro večer. Mogu reći nešto? Možete. Bok, Jarane, kako si? Dobio, ti? Aj, evo, ja sam mene, to, dobro. Nije važno, odgovorite mi. Ovako. Imaš moju toplu preporuku, samo malo odgovor na svo ovo pitanje. Čekaj, što ima Zorana Milanovića, nema Ljubo Jurčić? On ima vozačku dozvolu! Pa ima i Milanović, koliko ja znam. Mislim, ne znam, pretpostavljam. Nije to, ne znam. Halo? Halo? Da, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Točan odgovor ti je pod B. Topli dom.
B, Jarane, B. A koliko smo imali odgovora za... Vi ste na drugom odgovoru. Ne, ne. Prvi ste riješili uspješno, sad je drugi odgovor. Izvolite, riješite sami ili pleteljstvo ti pomaže. Na dobro ste putu, traži pomoć. Imate još vremena? Halo? Imate vremena još? A ne znam ja. Imate vremena, samo izvolite. Halo? Ne trebate žudriti, ima vremena još. Da. Halo? Halo? Dobio jutro, jećete mi, hoćete mi pomoć? Naravno. Slušaj, Jajanje. Da. Ljubo i ti imate nešto zajedničko. Koje? Pogađaj. A? Topli dom. Ma ne, ne... Pa nemate ga ni jedan, slušaj, pa ti si bio u popravnom domu, u vlastitnom popravnom domu. Dobio, pusti mene, daj sad, nemoj me zezat. Hoćeš mi odgovoriti ili nećeš? Pomoć u stvari. Gospodine Jajani, vaš odgovor počeo bio komisiju zasjeda, a ja ne smijem reći dok je zeleni signal se ne upali na ekranu, ja vam ne smijem reći.